Pa ajde pre svega da se fokusiram prvo na ovo saopštenje koje je izdao studentski parlament i zašto sam se ja ogradio. Pa u tom saopštenju postoje niz rečenica koje govore kako nam se ukida sloboda od strane nekih faktora, pa čekajte, zašto onda nama kao studentima, pripadnicima iste nacionalnosti ukidate pravo na mišljenje. I kad na samom početku saopštenja kaže mi studenti, koji vi studenti? Da li je to stav većine studenta? Da li je zasedao studentski parlament? Dakle, sve to pada u vodu zato što je to nelegitimno i zato što su oni bez ikakvog pitanja i mišljenja studenta objavili. Dakle, ta manjina, ili ja stvarno ne znam ko stoji iza tog saopštenja, ali studentski parlament koji se potpisao zaista nema prava da govori u ime svih studenta i zato sam ja baš i danas ovde iz prostog razloga da ukažem na stvari i na neslaganje sa zvaničnim stavom, jer prosto imamo svi svoje mišljenja. Nebitno sad, ne treba ni mi koji se ne slažemo da ukidamo ni njihova druga mišljenja, svako neka radi po svojoj savesti, ali da nam se dozvoli da mi imamo svoj stav i da ga mi iskažemo, a ne da se stavljamo u nekakvim taborima da svi mislimo isto, ne mislimo isto. Kakva je vaša poruka danas odavde studentima u centralnoj Srbiji? Pa dobro, znate šta, u tom saopštenju moram opet da se vratim na njega, stoji da se traži od studenta da se ograde i tako dalje. Studenti uglavnom znaju i imam dosta prijatelja i razgovaram sa studentima po različitim univerzitetima u centralnoj Srbiji. Dakle, svi oni znaju otprilike šta se ovde dešava i kakva je ovde situacija, tako da nema bojazni što se tiče toga da se shvati pogrešno to saopštenje i da misli da je to stav većine studenta sa našeg univerziteta, ali opet treba da znaju da nije i treba neko da kaže zapravo da nije to tako kao što se predstavlja zvanično. I naravno, ako govorimo i o toj slobodi, mi imamo ovde samo studentski parlament, nikakvu studentsku organizaciju pored toga nemamo, koje postoje naravno i u Beogradu, i u Novom Sadu, i u Nišu i tako dalje. Dakle, to samo govori o slobodi i nećemo dalje da pričamo o tome. Podrška? Pa svakako podrška zahtevima, to je jedna racionalna stvar koju svaki normalan čovek može da kaže i da stoji iza toga. Mislim, zahtevi su sasvim normalni i zahtevi treba da se ispoštuju i to je to. Mislim, to je logično i to ne treba dovoditi u pitanje. Ovde smo vidjeli možda čak i više starih građana nego mlađih ljudi. Kako to komentarišete? Da li postoji možda neki pritisak ili jednostavno mlađi ljudi, studenti recimo u slučaju nisu želeli da izađu? Kako vidite to? Pa da, što se tiče pritiska ne mogu da govorim o tome, ali što se tiče straha generalno postoji i kako se zove, mislim svakako videli ste i vi da je većina starijih ljudi ovde, što pokazuje ne nezainteresovanost studenta, nego isključivo strah. Ja sam razgovarao sa mnogim studentima u toku jučerašnjih dana posle saopštenja, bukvalno su svi negodovali, a to možete da vidite po reakcijama i na društvenim mrežama i u medijima koji su objavili vest o saopštenju. Tako da postoji neslaganje s tim što ljudi nisu hrabri, ne odvažavaju se. Sad mogu da razumem i da ne razumem to, situacija i okolnosti, ali jednostavno nisu se odvažili da izađu i da pokažu svoj stav, što ne znači da ga nemaju i čekaju priliku da ga pokažu. I da će tako.